Uživali ste, znam, a uživat ćete i dalje, jer su sa nama upravo naši skandalovci, naš skandal band, Ivan Janković i Milan Luković. Dobar dan, dobro mi došli obojica. Dobar dan, bolje ste našli. U suženom ste sastavu, ali to neće umanjiti na vašem kvalitetu, pošto ste poneli gitare i imat ćemo sjajan ambijent u emisiji, zahvaljujući skandal bandu. Da, potrudit ćemo se, da, poneli smo malo da te zamenimo, pošto znamo da ste već... Koliko smo mi među posljednjima danas? Da, ne među, nego posljednji. Posljednji, da, evo onda je fenomen. Tamo ćete preuzmete inicijativu. Mi prosto kako smo aktivni na svim tim proslavama koje radimo i ostalo, onda znamo koliko nam znači kada neko u jednom trenutku hoće da kaže nešto i onda mi malo ostavimo instrumente i uživamo, tako da verujem da će tebi isto mnogo značiti. Biće potpuno isti efekat. Mi ćemo malo da produžimo neku pesmu. A drugi aspekt je što će i naši gledalci više da uživaju, da vas slušaju, da radite ono što najbolje radite. Ali pre toga zaslužuje, sama si birala da malo prokomentarišemo ko su autori, kako je tekla realizacija? Pesma je urađena 2013. godine već, malo smo mi to onako razvukli. Muziku je uradio Petar Branković, tekst Dragan Brajović-Braja, već poznati je tekstopisac i kompozitor. Petar Branković je novog kolega iz benda. Spot smo sad, evo, malo se nakanili da uradimo, jer zazvučala nam je pesma onako letnji, prosto onako, jeste možda malo teška priča, sama si birala i ostalo, ali... Pa snosi konsekvence. Nekako, nama muzičarima, ta atmosfera te pesme je bila tako onako letnja, poletna i onda smo rešili da to iskoristimo... Morali smo da snimamo na 45 stepeni. Tako, na 45 stepeni, bio je najtopliji dan, sigurno. Inače, vaš saradnik Braja, s kojim ste sarađivali na ovoj pesmi, je upravo pobornik toga da svaka pesma ima određeno vreme kada je treba medijski eksponirati, naročito vizualizaciju učiniti putem spota. Tako da ste u tom smislu ispratili taj njegov model, letnja pesma, pa u to vreme i promocija kroz novi spot. I hteli da podržimo tu našu skandal priču, da bude najskandaloznije, da bude najtopliji dan i tako. Za prethodni spot kad smo radili za Luta mi se duet sa Suzanom, to je bio, mislim, kiša je bila ceo dan, tako da smo morali da jurimo trenutke gde ćemo negde da snimimo, da to ne pokvari, međutim, eto, ajde, to je sve. To je neka karma koja vas prati kad su u pitanju spotovi, te neke ekstremne varijante u smislu meteoroloških... Eto zato. A kad pomenu već duet, imali, osim Suzane sa kojom već kontinuirano sarađujete u tom smislu, čak u jednom momentu i onako ujedinjeno, imali tih nekih izvođača koji su vam inspirativni u tom smislu? S kim biste voljeli da ukrstite glasove, energiju, muzičku inspiraciju? To bi sad morali mi pojedinačno da pričamo u bendu. Zato što svako od nas... Ali ja imam priliku da razgovaram sa vas dvojica, pa ćete vas dvojica da mi kažete. Milane, šta bi, jel imaš ti nekog ko je inspirativan? Ja sigurno znam, ovo jesam ja... S kim bi ja uradio duet? Pa recimo sa Kemišem. On čovjek svira harmoniku, klavijaturista. Okej, onda je izbor potpuno logičan. To je logično, da. Ja opet, na način na koji sam je radio neku pesmu, svoje i ostalo, taj neki stil koji volim, to je taj neki džiboni, taj neki pop domaći i ostalo. Meni bi sigurno onako prijelo da sa džibonim uradimo neki duet, ali... A kada su u pitanju ženski izvođači? Pa mi smo imali priliku da što se tiče ženskih izvođača, da stvarno radimo, što kažemo ovako, sa Suzanom direktno i autorski ostalo, što na svirkama sa stvarno najboljim ženskim vokalima, to ja tvrdim u zemlji. Beauty Queens grupa, Ksenija Milošević, Suzana Branković. Radili smo i sa Anom Kokić, radili smo sa Ivanom Selakovi jedno vreme. Tako da, znači, sarađivali smo baš dosta to i voljeli bi naravno da i autorski odradimo s nekim, ali ne ovo sad nešto, uglavnom kada ljudi kažu da li to možda i zbog nekog posla, pa zbog priče, pa onda povezuju bi snimili duet recimo sa Cecom, sa Brenom. Nama bi to naravno mnogo značilo da poštujemo kao jedne velike ljude na ovoj sceni. Da, kao ljude od kredibiliteta kada je u pitanju muzika. E sad, s obzirom na vaše izbore do sada i s obzirom na taj visok kriterijum kada su u pitanju vokalne mogućnosti, koliko kod nas prolazi vokal, odnosno glas, a koliko stas? Šta je prioritet iz dosadašnjeg iskustva? Pa to nije samo u muzici, to je svuda tako. Ja mislim da je to usko povezano, da naravno ko zna da proda dobro stas, a nema glas, to dobro radi, opet ko zna da proda dobro glas, a nema stas, ali mislim da je jako bitno i taj vizualan neki izgled
sad, da li neko, da kažem, manje zgodnije ili više zgodnije, ali opet da to nekako izgleda da bude primamljivo ljudima ili interesantno ili već, eto. Da, u stvari samo da se dobro prodaje. U tom poslovnom smislu, da. Sad, pošto vas ne krasi samo stas, nego i glas, a čini mi se i umeće kada je sviranje u pitanju, šta ste planirali da nam svirate danas? Da, ja sam razmišljao, prvo smo razmišljali da osviramo neku našu pesmu, kao da, međutim, pošto je bila već sada, ovo je bio inače premijera spota, da znate da je na televiziji naša premijerno prvi. Posebno sam počestovana tom činjenicom i veliko vam hvala obojici zbog te prilike. Na čemu, uvek, i sledeći spot je bio prvo tebe zovemo da. Oduševljena. Hteli smo da vas odsviramo neku našu pesmu, međutim, kad smo dolazili, pošto često slušamo Naksi radio, i stvarno pozdravljamo sve sa Naksi radija, ta neke pesme koje smo sad čuli asocirali su nas na neko vreme, kad smo bili malo mlađi. Sam rekao njemu, podsjetilo me na one stare, pošto sad svi imamo mobilne, pa tu neke alarmi, nešto zvrckaju, snuz i ostalo, a tada su bili one velike satovi koji su imali u stvari radio stanicu u sebi i onda te budilo tako nešto što te probudi neka pesma. Odsvirati pesme koje su nas budile. Koje su nas budile, ali ono što je dobro, što u tom trenutku kad su nas budile smo imali 3-4 godine i mogli smo da nastavimo da spavamo. Nismo mogli da idemo na posao i tako dalje. Pa ne vučemo traume iz tog perioda svog života. A ja imam jedan predlog, da to bude ta pesma koju ste odabrali, a da bude jedna pesma Skandal benda, pa onda još jedna pesma koju recimo mogu ja da odabram. To moraš da ostaviš za svirku uveče, ovo već spada pod naručenje. Pa ajde, sad ćemo da napravimo taj neki mali miksić, ajde pa ćemo da nešto da smislimo. Uživamo. U svakom slučaju, još jednom da pozdravim samo sve sa radio Naksija, jel smijemo, a? Apsolutno, pa su naši divni saradnici. Maju, koja je tvoja velika prijateljica, i za specijalno za njih i za sve gledalce, jedan mali miksić od nas. Noći su ovde tako ledene, oči crvene od šave, glava ko kocka leda putuje, ti znaš, dobro znaš, volim te. Hiljade milja od tebe sam, dijele nas granice ratovi, a ja ne mogu da zaboravim. Uzalud, volim te. Samo sklopi okice, zovi mi ime, jedan će luđak letjeti kroz planine, samo sklopi okice i zovi mi ime, jedan će luđak letjeti kroz planine do tebe. Ovo je bilo za Ivanovu suprugu, a sad Milan bira. Zatvori oči i pomisli na me, vrati film u prošle dane, tiho u sebi šapni mi ime. Zatvori oči kao nekada davno, kad nam je bilo sve na mora rano, nek tvoja njeda budu mi jedra. Hajde noćas mi dođi, svega mi donesi, noćas nešto lijepo treba da se desi. Hajde noćas mi dođi, bit će vina i pjesme, ja bez tebe ne znam, ja bez tebe ne smem.
već kad kreće pozitivno, kad smo se razbudili. Kao svitac na cigari, kao žica na gitari, a što? Noća zvezde padalice, boluju one sanice, a što? Zato što naviguje i mjesec od harpije, sve je kao i prije, a opet drugačije. Ne sanjam te više rano, a te sanjam opet često, a što? Sanjam lete kao ptice, tvoje noge plesalice, a što? Jer je u mom prozoru šuškala u zoru jedna grana zelena i na grani maslina sto zelena. To me podsjeća onda kad sam bio vojnik, kako si me voljela, moja maslina sto zelena. To me podsjeća onda kad sam bio vojnik, kako si me voljela. Usamljeni, ali vredni aplauz. Hvala. Su i kamermani malo, da? Da, kamermani će aplaudirati sljedeći put čim budu znali da je kraj miksa. Sad mi dugujete još pesmu Skandal Benda. To ćemo da ostavimo za sljedeći put. A, hoćete da dođete ponovo? Sigurno. Dobro, onda smo se dogovorili. Gde možemo da vas gledamo i slušamo uživo? Pa evo, sad su krenule opet ove proslave, venčanje i ostalo koje mi onako aktivno radimo. Dobro, na venčanje upadati nećemo. Da, može budiš kuma opet kao što si. Ali ćete nas obavestiti kada to bude bilo negde ovako otvorenih tipa, može? Imamo svoju stranu na Facebooku, naravno kao svi već ovako bendovi aktivni i ostalo. Naša web stranica skandalband.rs, tamo je sve aktivno gde smo i kad smo, pošto često dolazimo na Splav port, da ovako bude jako dobro raspoloženje i tako, ali trenutno ne znamo još uvijek datome kad će biti. Dobro, i znači naši gledalci mogu da se informišu i na web stranici i na Facebook stranici. I evo, mislim da su sada i naši gledalci koji to do sada nisu znali, shvatili da ste vi samo u nazivu skandalozni, a u svemu drugom baš kakvi treba. Hvala. Jedan od najboljih bendova u emisiji za Beograd. Hvala lepo i vidimo se uskoro. Hvala.